projekat dodele praznih seoskih kuća sa okućnicom vredan za početak pola milijarde dinara uskoro će biti pred vladom Srbije. Kome su ove kuće namenjene i koje uslove bi trebalo da ispune zainteresovani, pitamo Milana Krkobabića, ministra za brigu o selu. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našao. Vi ste najavili više puta program dodele praznih kuća kojih u Srbiji prema podacima Akademijskog odbora za selo SANU ima čak oko 200.000. Kako je koncipiran taj program? Šta on podrazumeva? Kako ste vi to sve zamislili? Prvo ta mala statistika, 200.000 praznih kuća, kad kažemo, to znači nekih 150.000 kuća koje imaju vlasnika, a u kojima niko ne živi. Znači i nije problem da se napravi kupoprodaja. Ima 50.000 kuća za koje se ne zna tačno, jer nasleđe nije završeno i faktički one neće moći ući u taj uži izbor. E sad, lepo zvuči cifra, mnogo je 150.000 kad govorimo o tome da neki mlade ljudi u Srbiji mogu da računaju na te kuće. S druge strane, zastrašujuća je za mene cifra da 200.000 domova u Srbiji je prazno. I da lagano sve više i više se prazne. Znači, jednostavno, kad idete Srbijom, kad vidite te kuće, uhvati vas neka tuga. Znači, osnovni zadatak, ako želimo da sačuvamo sela Srbije, da im vratimo život, to je da te kuće ožive. I tu nam nije trebala neka velika pamet, da se slažete. Znači, mora onaj dim u dimnjaku da se zavijori ponovo, mora ona deca da budu u dvorištu i kad prođete kolima vidite ili stanete. To je cilj. Ali kako ćete navesti ljude da se vrate? Pretpostavljam da vi mislite na mlade ljude, na ljude srednjeg doba. Evo reću vam. Hoćemo prvo da zadržimo neke ljude. Znači, da zadržimo. Šta to znači? Imamo sad tri generacije koje žive, recimo, u nekim selima pod jednim krovom. I mladiće i devojke koje su neudati i neoženjeni. Pa imaju jednu snažnu želju da zasnuju porodicu, ali ako imaju svoj krov nad glavom. To je znači prvi uslov. Pa hoćemo njima, koji žive u zajedničkim domaćinstvima, njima prvo da pomognemo, ili onima koji žive u iznajemljenim kućama kod rođaka, prijatelja. To je ta prva grupa. Druga grupa je ljudi u gradovima, u prigradskim naseljima. Znate koliko danas ima ljudi i u Beogradu, i u Nišu, i u Požarevcu, i u Smederevu, i u Novom Sadu, koji su postanari, plaćaju velike kirije, nikad neće doći do svog krova nad glavom. A imaju decu, relativno su mlađi, do 45 godina, a žele da žive i rade na selu, to je njima namenjeno. Imamo još jednu grupu ljudi, to su ljudi koji su rođeni u gradovima, imaju rešene neke osnovne stvari, ali nisu vlasnici stanova, imaju naprosto želju da odu, da se bave i žive na selu. Znači i njima je namenjeno. I u svemu tome ćemo gledati, najbolje bi nam bilo da kažemo da ne zaboravimo jednu grupu. To su ljudi znanja, struke, lekari, farmaceuti, tehnolozi, agronomi, veterinari. Ako pokrenemo te ljude, pa i sveta umetnost. Recimo imamo neke glumce koji uspešno peku rakiju, recimo Nenad Jezdić, rade. Sad da ne pominjem sve. Sjajno se snalaze. Znači, i te značajnije ličnosti srpske umetnosti, kulture, sporta, vrhunski naši sportisti koji su se neki vratili iz Amerike, krenuli su zaista. Znači, jednostavno da pokrenemo taj proces. Imamo mi ove sjajne velike puteve, a neka budu dvosmerni. Da ne ide samo ljudi iz sela ka gradovima ili ka svetu, nego da ih vratimo i obrnuto. Hoće li to biti kuće u nekim određenim krajevima Srbije ili u svakom delu zemlje? Gde ima najviše tih kuća? Reću vam. Znači, najveći broj kuće je u tim rubnim, brdsko-planinskim predelima, znači udaljenim predelima. Ali razlika je velika. Pazite, imate i, neće ljudi očekivati, imate to i u Vojvodini. Imate prazne kuće, čitava sela su prazna. Recimo, prema granici prema Rumuniji, prema granici prema Hrvatskoj. Ali isto tako dole, primjer je recimo Kuršumlija, 40.000 stanovnika, 25, trenutno 15. Ili Crna Trava, 1200 stanovnika. Ja sad ne znam šta je selo u opštini Crna Trava, šta je grad. Gde prestaje selo, gde počinje grad. Znači, na najrazličitijim mestima, naravno, neće to biti kuće vikendice u okolini Beograda, to se podrazumeva. Cilj je da dobijemo neke mlađe ljude koji su rešeni da žive na selu. Ako imaju decu, to je onda izuzetan plus.
i imaju nameru da pokrenu neku privrednu aktivnost ili da se bave poljoprivredom ili naprosto, evo, ispred vas je laptop, računar je tu, žele da rade od kuće. Pa da li će imati internet u svim krajevima, ministre? Videli ste da je država Srbije upravo ušla u projekat realizacije interneta, povukli smo neki 70 miliona evra kredita. Znači, to su sve te pretpostavke koje se stvaraju. Sve ćete im omogućiti? Pa, proces. To je proces koji je u toku i evo krećemo. Evo, za sam kraj imamo vremena da se osvrnemo na ono o čemu smo pričali gotovo svaki put kada biste bili naš gost, jer to takođe interesuje veliki deo naših gledalaca. Prošli put kad ste gostovali kod nas, razgovarali smo o predlogu da se odredi minimalna garantovana penzija koja bi bila dodeljena svima bez obzira koliko godina imaju. Dokle se stiglo sa tom idejom i na 16. godišnjicu vaše partije krenuo je karavan PUPS-a po Srbiji, po sloganom Srbijo i ovo je Srbijo. O čemu je reč, čisto te dve stvari? Samo moram da umetnem nešto. Ovde ste mi postavili jedno ozbiljno pitanje, šta sve to učiniti da ti ljudi zaista žele da odu. Tako je. Moramo da istaknemo investicioni plan Republike Srbije 2020-2025. Tu su predviđena velika sredstva. Za sve ovo potrebno je mnogo rada i puno para. I da se vratim na taj plan koji je utemeljio predsednik Vučić. Šta taj plan? On je ključan za ovu našu priču. To je preduslov. 5 milijardi evra je predviđeno za izgradnju regionalnih i lokalnih puteva. To je ključ. Znači, pogotovo ti lokalni putevi. Oni povezuju centralno mesto sa sedištem. Istovremeno, 3 milijarde evra je predviđeno za vodovod i kanalizaciju. Za ovu infrastrukturu. Znači, to su bazične stvari. A onda je predviđeno, recimo, o tome se ne govori. Ja se malo čudim zašto to ljudi iz vlade ne promovišu iz tih delova. Mi imamo izdvajanja od 300 miliona evra predviđeno je za komasaciju, za ukrupnjavanje poseda konačno, da se povežu, zatim za navodnjavanje ili recimo za kupovinu traktora. Znači, taj investicioni plan koji je izuzetno bitan, realizacija tog plana je osnov za ovo sve o čemu mi pričamo, je pred nama. I sad ovo što se ide po Srbiji, što krećemo, to je osnovno da vidimo da li ti putevi idu, da li će taj vodovod. Pričamo o mladim ženama koje treba da odu u selo. Jasno. Pa kako će otići tamo ako nema vode, ako kanalizacija ne funkcioniše, ako sve to ne radi? Pićete na licu mesta, sve morate ja proveriti. Apsolutno, radimo. Ovo je, ponavljam, jedan proces. E sad, vraćam se na ovo pitanje. Još 20 sekundi do reklama. Ja sam i predsednik PUPS-a. Znači, intenzivno krećemo. 134 opštinska odbora su spremna. 110 odbornika u skupštinama lokalnih samouprava. Opštinski odbori su otvoreni. Korona jenjava, čujemo. Mi otvaramo vrata, želimo da budemo zajedno, da razmatramo probleme i da ih u lokalnim skupštinama i u republičkom parlamentu definišemo i da se zajedno borimo za ostvarenje tih ciljeva. Naziv kampanje ili karavana zove se prosto u duhu ovog što radimo Srbijo i ovo je Srbija. Recimo da smo mi, vi i ja danas u Trgovištu, rekli bismo Srbijo i ovo je Srbija, da i Trgovište bude Srbija. Tako je, ministre, hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu. Puno sreće u daljem radu i sve novo što uradite. Ja se nadam da ćete kao i do sad predstaviti kod nas. Hvala vam. Hvala još jednom.